Ako ste gledali prvi Bali video, ovo je nastavak koji ste čekali. Ako niste, nema veze, gledat ćete odmah posle ovog videa. A sada idemo na jednu od najlepših stvari koje Bali ima. Vodopade. Ne znam, ljudi, ovo nije normalno, brate. Ovo je stvarno, da malo padne. Ujeb. Znači, toliko šušti. Ja ne znam koliko možda me čujete. A desno je ovaj manji. Naravno idemo prvo da vidimo njega. U ovom videu obilazimo neke od najlepših vodopada na Baliju, od poznatih do skrivenih. A onaj koji nas je najviše oduševio ostavili smo za kraj. Bez previše priče, bez glume, samo priroda, voda i pravi Bali. Ajmo da krenemo. Okej. Prvi vodopad koji posećujemo zove se Tibumana. Nalazi se nedaleko od Ubuda i važi za jedan od onih vodopada koji nisu previše naporni za obilazak. Do njega se dolazi laganom šetnjom kroz zelenilo uz zvuk vode koji te polako uvodi u priču. Kakav putić do vodopada. Obratite pažnju na ovo, molim vas. Ovo mi je čisto onako, dok idete do Tibumane, čisto da vam ne bude dosadno, imate jedan mali ovako vodopadčić. Cici Džan. Iskreno, Tibumana nas je baš prijatno iznenadio. Nije jedan od onih vodopada gdje moraš da se pentraš i znojiš, a kad stigneš dobiješ prizor koji stvarno ostaje u glavi. Taj trenutak kad se pojavi ispred tebe buka vode, hladovina, sve zeleno, odmah usporiš i shvatiš zašto ljudi dolaze ovdje. U slučaju da ste se uključili tek sada, nalazimo se na vodopadu Tibumana, ko nije čuo, ko nije ispratio od početka, tako da, ljudi moji, pogledajte ovaj prelepi vodopad. Ukoliko dođete na Bali, obavezno ga posjetite, jer, brate, ovo su neverovatne prirodne lepote. Tibumana je idealan za prvi vodopad na Baliju. Lako je pristupačan, prelep za snimke i savršen da se osjeti ta energija zbog koje su vodopadi ovdje toliko posebni. A ako prvi put dolazite na Bali i krećete sa vodopadima, ovo je baš dobar početak. Tibumana je bio tek zagrevanje i kako je ovo bio samo uvod, pakujemo se i nastavljamo dalje ka sljedećem vodopadu koji se zove Aling Aling. Vreme je da vidimo šta nas čeka dalje. Dame i gospodo, stigli smo na našu sljedeću lokaciju, a to je vodopad Aling Aling. Ovdje se kupuju karte. Sad ćemo da vidimo koliko košta karta. Ujedno i vi da saznate, ako planirate vaš put ovdje, da se pripremite. Ništa, ljudi, završili smo sve, kupili smo karte. 125.000 košta karta po osobi. Za neki imate dve varijante, dugačku i kratku varijantu, mi smo izabrali 3 varijante. Kratku, srednju i dugu. Uglavnom, kratka varijanta vam traje sat i po 2, tako? Da, ove traje 3, 4, 5, 6 sati. Ove druge dve. Da, nema potrebe, brate, nama je cilj jedno da vidimo Aling Aling. A šta je fora ovde? Fora je što vi možete da skačete s ovih vodopada, evo, kao na ovoj slici ovde. Znači, vi možete da se spuštate. Ili kao ovaj ovdje. Rekao je da možemo da skačemo, da se spuštamo, jedino na Aling Aling ne možemo, možemo smo da ga gledamo i da slikamo. Dobro, jasno. And you'll get Svega. Okej. Ništa, to je to, ljudi, idemo da vidimo vodopad Aling Aling. Evo zašto imaju 3 varijante, znači verovatno možete na ovim da se vozite kroz džunglicu.
Boga mi, svaka čast, lepo su ni to odradili. Idemo u grupi, imamo 2 Engleza sa nama, to su dečko i devojka i jedan čovjek koji je sam Amerikanac. Tako da, nismo sami, imate vodiča. Fino su oni to osmislili, da. Što bi rekao moj drug Ivan, pozdrav za tebe, brate, ako gledaš, bujna vegetacija. Pogledaj kakva je ovo vegetacija, a? Alingaling je jedan od najpoznatijih vodopada na severu Balija, ali i jedan od najposebnijih. Alingaling zapravo nije samo jedan vodopad, ima ih nekoliko raspoređenih jedan ispod drugog usred guste džungle. Glavni vodopad je ogroman i moćan i u njemu se ne preporučuje kupanje zbog jake struje i dubine. Ono zbog čega je Alingaling postao baš popularan jesu prirodni tobogani i manji vodopadi u blizini gde se ljudi spuštaju niz stene pravo u bazene ispod. Sve izgleda kao prirodni vodeni park, ali bez betona i plastike. Put do dole vodi niz dosta strmih stepenica, ali svaki korak se isplati. Kako se spuštaš, buka vode postaje sve jača, vazduh sve svežiji, a prizori sve brutalniji. Ovo je jedno od onih mesta gde stvarno shvatiš koliko je Bali zelen, sirov i živ. Ništa ljudi, idemo do sledeće tačke ovdje u džungli. Znači vidjeli smo Alingaling, a sada se približavamo mestu odakle možete da skačete. Što sam ja naravno i uradio. Dubina je otprilike nekih 6 metara, a visina odakle skačete 5, tako da je maksimalno bezbedno. Čisto da znate, kad dođete malo kasnije, šta vas čeka. Ja neću više da ponavljam da na sve turističke atrakcije morate doći rano ujutro. Tako da... Alo, lezite na vreme, skratite sebi spavanje, ali zato ćete da uživate ovako. Ništa, napuštamo vodopad Alingaling i nastavljamo dalje, idemo na našu sledeću lokaciju. Naravno, ovde vas čeka, kao i svuda, žena. Tanja s vodom. Ovde vas čeka Tanja s vodom. Hteo sam da kažem, kafe. Znači, kad se umorite da imate gde, evo, da sednete i da se osvežite. Živeli? Živeli. Idemo dalje. Koliki kokos. Ogroman je, ko glava, pogledaj. Znači, kokos je težak, kunem ti, da, ko glava. Ko glava, a težak je i ogroman. Znate, težak je 5 kila sigurno, ako ne i više. Ništa, idemo dalje. Opraštamo se od Alingalinga i nastavljamo dalje. Idemo još dublje u džunglu. Naša sledeća stanica, vodopad Git Git. A mi nastavljamo dalje, mi krupnim koracima idemo ka našoj sledećoj lokaciji, a to je vodopad Git Git. Ja znam da je nemoguće doći na sve turističke atrakcije ujutru, pogotovo ako ste kao mi. Mi ostajemo mesec dana na Baliju i svaki dan imamo da obiđemo po 2 ili po 3 stvari. Svaki dan. Tako da je, da, nerealno je malo doći svuda ujutru, ali stavite sebi prioritete za to. Googlajte, gledajte šta vam se sviđa i onda lepo odlučite šta će biti pod broj 1, pod broj 2, pod broj 3. Ljudi, da vam kažem nešto, budite spremni na to da ćete sve plaćati. Od parkinga, WC-a, sve to jako smešno, ali oni naplaćuju. A? Ovo su
Si cena, to je ono što si ti pričala, Da. a ovo su ti njihovi koje razlike. Da. Znači evo, 45.000 rupi košta ulaznica na vodopad Git Git za strance. A za domaće 15. 45.000, malo više od 2 eura. 2 eura. Kažem vam, ništa specijalno, ali da, budite spremni na to, da ćete plaćati sve. Malo, pa dobro, ali kako gde, ovo malo pre smo platili 250.000 za nas dvoje. Da, Ali uglavnom je ovaka cena, mislim, Da. nisu skuplji. a Linga Ling je malo skuplji, ali zato vidjeli ste, imate vodiča, imate da skačete. Ko voli nek izvoli, da, na vama je. Jedan od najpoznatijih i najlakše dostupnih vodopada na Baliju je vodopad Git Git. Do njega se stiže laganom šetnjom kroz džunglu, a već putem čuješ kako voda pada i znaš da si blizu. Git Git je visok, moćan i konstantno pun vode što mu daje baš taj wow efekat. Ovde priroda ne štedi, zelenilo je svuda oko nas, hladan vazduh i onaj osjećaj da si na pravom mestu daleko od gradske gužve. Nije skriven kao neki drugi vodopadi koje smo obilazili, ali sa razlogom je popularan jer izgleda brutalno uživo. Dobro jutro ljudi, 6 sati je, novi dan je pred nama, a mi smo poranili naravno, jer idemo na mesto gdje treba se dođe rano, a treba nam 2 sata do tamo. Kacige su tu, spremni smo. Raspoloženje tu. Raspoloženje je tu, sve je tu i idemo. Novi dan i nova lokacija. Možda se La Hangan Suite i ne uklapa savršeno u video o vodopadima, ali iskreno nisam znao gdje drugo da ga stavim. A bilo bi greh da ga ne podelim sa vama. Evo nas, stigli smo poslije, ljudi moji, preko 2 sata putovanja. La Hangan Suite se zove mjesto, a prva tačka gdje vas slikaju je ovo ovdje. Znači, kakav pogled. Gledajte sad ovo, pozadini je vulkan Agung. Znači, pogledajte ovo. Sad su malo oblaci naišli, ali dobro. Idemo dalje, da, cena ulaznice po osobi je 100.000 rupi, jel tako, jest. 100.000 rupi i put je jako opasan. Ovdje imate turističke vodiče, ljudi u stvari zaposleni koji vam pomažu da se fotografišete i koji prave idealne fotografije. Ništa ljudi, vreme za fotografisanje. La Hangan Suite se nalazi visoko u istočnom delu Balija, iznad okeana sa pogledom koji puca na planinu Agung. Ovo mesto je poznato po drvenim platformama i vidikovcima sa kojih se vidi ceo pejzaž, džungla, okean i vulkan u jednom kadru. Najlepše je rano ujutru ili pred zalazak sunca kad se oblaci spuštaju ispod vas i sve izgleda nestvarno. Nije mesto na kom imate bog zna šta da radite, ali je definitivno mesto koje se pamti i idealno za one koji vole da se izoluju od gradske gužve. Ovo je neverovatno, znači jeste teško da se dođe, ali vredi, stvarno vredi, polako, ako ste motorom i to vam je to.
se lepo islikate ovde sa pogledom na Agung. Eno sad se vidi vrh. A onda lepo ako vam se posreći nađete ovo mesto ovde i možete da ponesete kafu za poneti doručak kao što smo mi to uradili i da uživate u pogledu još jedno sat vremena sigurno. I to vam je to. Posle put pod noge. Dobro jutro. 5 sati i 30 minuta. Mi se selimo iz Ubuda. A što smo ovako rano ustali? Zašto smo baš sad izašli iz hotela? To ćete vidite upravo sada. Znam, malo smo pobili sa teme vodopada, ali Bali je takav, stalno te odvuče negde usput. Mi umeđu vremenu menjamo bazu, selimo se u Canggu, ali priča ide dalje i verujte mi, tek dolaze ozbiljni kadrovi. Ljudi, mi danas imamo privatnog vozača, ceo dan. Cena je 750.000, 750.000, a kako možete dođete do ove usluge? Ništa, tu smo mi, ostavit ćemo link u opisu videa, lepo kliknete tamo i sve će vam biti jasno. Tako da imate mogućnost na Baliju da iznajmite čoveka i ne ceo dan, ali 10 sati. Znači vozač na 10 sati, vozi vas da god vi hoćete, gde god hoćete, stajate gde god hoćete, 10 sati, eto, 750.000. Napravili smo kratak predah ovde na jezeru Beratan. Da. I ovde imamo doručak, pa nastavljamo dalje. Juče smo uzeli 2 nasi gorenga. Evo ga, pirinač sa piletinom, jajetom i čips od pirinča. Tanja isto tako, 2 kafe, jezero Beratan, nas dvoje. I nastavljamo dalje, da, uživanci, ovde nekih 10-15 minuta, pa nastavljamo dalje. Vodopad koji je sledeći na listi zove se Sekumpul i nalazi se na severu Balija. Ovo je vodopad o kome svi pričaju i koji se često naziva jednim od najlepših na Baliju. I iskreno, kad stigneš dole i vidiš koliko je sve veliko i divlje, jasno ti je zašto. Spuštanje ka vodopadu Sekumpul, mislim da je najteže, ne spuštanje, i podizanje najviše vremena se troši, ali opet, ajde da ne govorimo napred, zato što nam preostaje da vidimo još nekoliko vodopada ovde, pa ćemo onda da donesemo sud o svemu. Ali, mislim da je ovo jedan od težih puteva da se dođe do vodopada. Spuštanje, ajde, sad se spuštamo na početku. A vidjet ćemo kako će biti posle kad budemo trebali se podižemo. Da se vratimo. Ljudi, 8:55. Za sada još nismo sreli turiste. Krenuli smo u 6. Videli ste, bio je mrak. Tako da... Ali idemo iz Ubuda, imaju ljudi koji žive bliže, tako da vrlo moguće da već nekog ima, naravno, nama je trebalo dovde skoro 3 sata. Imali smo jednu malu pauzu na jezeru Beratan, da doručkujemo. Tako da, ali u svakom slučaju nadam se da ćemo biti jedni od prvih. Wow, brate mil. Wow. Ovde ne postoji samo jedan slap, već čitava grupa vodopada koji se spuštaju iz visoke litice duboko u džungli. Do samog vodopada se ne stiže baš lako, ima dosta spuštanja stepenica, pešačenja, ali baš zbog toga ovo mesto ima posebnu energiju i deluje potpuno netaknuto.
Kada se spustiš dole i vidiš količinu vode, zvuk i veličinu vodopada, shvatiš zašto mnogi kažu da je Sekumpul jedan od najimpresivnijih vodopada na Bali. Stižemo do druge tačke. O, da. Puštamo se već 10 minuta sigurno. Dobro, šta je tu je? Ej, da biste vidjeli prirodne lepote mora se pomučite. Ne može to bude sve ovako na dlanu, evo vidi. Ne, mora se malo iscimamo. Dobro, šta sad? Zato treba se trenira. Ljudi, mi, ne znam da li vidite, ali mi idemo kroz džunglu. Mi idemo kroz džunglicu. Ovdje se već osjeća malo svežije. Nije hladno, da ne pominjem, nego samo čisto zato što je hladovina, zato što je voda okolo. Lakše se diše. Znači, vi dok ne dođete do ovih glavnih vodopada koji su veliki, vi non stop imate ovakve male koji ni manje nisu lošiji od ovih, samo su manji. Inače, pogledajte. Wow, evo opet ovakav jedan usput. Čisto ono da vam zagolica maštu. Da vam ne bude dosadno. Dok idete ka ovome, čisto malo da vam zagolica maštu. Ovdje je jako mokro. Ne znam ljudi, ovo nije normalno, brate, ovo je stvarno, da malo padne. Ovo je ludilo. Wow, brate mili, njih ima 3 ovdje. Ja sam mislio samo ovaj i ovaj, ovo tek sad vidim. Brate, ovo je ludilo mozga, znači, prođeš 10 metara novo oduševljenje, znači neverovatno, ljudi. Pa naravno ćemo se slikamo. Krećemo se dalje, idemo ka vodopadu zbog koga smo i došli ovdje. To je Sekumpul. Evo, Sekumpul. I, ljudi moji, ostao nam je još posljednji vodopad. Hajden, ja? To je to. Dobro, prešli smo rečicu. Ajmo dalje. Mislim da se približavamo, sad ćemo da vidimo, ja ga vidim krajičkom oka. Reklo bi se da su manje više svi naliki jedan na drugi i jeste tako, da. Ali svaki ima nešto svoje. Svaki ima nešto svoje i svaki je specifičan na svoj način. Ništa, radimo ovdje par slika, par kadrova. Mislim da smo završili. To je to.
A vi uživajte u ovom pogledu i ovim kadrovima. Ništa, završili smo našu ekskurziju, vraćamo se polako nazad. To je to, krenuli smo, kad sam ono rekao da je bilo? 5 do 9, trenutno je 10:20 i dok se popnemo još gore, ja ne znam, 15-20 minuta sigurno. Još jednom pogled davno. Ovo je second pole. I bit će to nekih nepunih 2 sata, ja bih rekao. Tako da, to je to. Pakujemo se u taksi i pravac Canggu, Batu Balong. Evo ga, ovo je naša teritorija, ovo je naše dvorište. Ovde su sobice sa desne strane. Pravo je još jedna mala zgradica sa sobicama. Naša soba je u 3. zgradici tamo, ali sam htio da vam pokažem ovde. Znači, imamo malu jednu kuhinjicu koja je, ako ćete mene da pitate, imamo frižider, da, imamo kuler sa vodom, još jedan frižider, mikrotalasna, ovde je sudopera, neki radni sto, ali je kuhinja u baš onako lošem stanju. Malo je zapušteno, ako mene pitate. Idemo dalje. Znači, ovde su sve sobe. Ovako što tiče teritorija lepa je. Ovde ima neka mini teretanica, koliko vidim. Evo je ovde, tako da ukoliko vas zanima sport, izvolite, što da ne. Ne znam šta je ovde, ovde ni ja nisam bio, ali sam sad primetio. A, ovde je kao mali hram. Odlično. Super. I imamo jedan bazen ovde, prelepi. Znači, bazen gde možemo da se opustimo i da uživamo. Još uvek se nismo kupali, ali vidjet ćemo. I to mi je to, ljudi moji. Naša soba je ovde, soba broj 8. I sad ćemo da vam pokažemo i nju. Evo ga ovako, sobica. Znači, ulazimo unutra. Ovde s leve strane imamo jedan stočić i stolicu, lampica, krevet. Ovo nam je sušilica ovde. S one strane imamo jedan stočić. I ovde je 2 police i kupatilo. To mi, ljudi, to. Što se tiče ovog smeštaja, iskreno da vam kažem, onako. Znate kako, na slikama kad gledate na Bookingu, sve to lepo, sve to super, ali uživo je malo drugačije, tako da ne mogu da kažem da je skroz loše, ali nije uopšte idealno. Tako da ima malo i neke vlage, neke pukotine, ali otko znam, možda zato što smo mi, evo, na primer ovde, evo ga. Ali dobro, ajde, nećemo sad onako, znaš, zagledati svaki ćošak, sve za ove pare, ljudi moji. Ovo je super, platili smo, samo sekund, ću da pitam ja Cici Džanu, ona to bolje zna od mene, ona je direktor financija, koliko smo platili sobu? 128 evra za 8 noći. 128 eura za 8 noći. Tako da nemamo pravo da se žalimo. Ali dobro, i prošli smeštaj smo platili jeftino, pa je bio dosta bolji. Jel' tako? U Ubudu. 170 evra, da, ali je... Da. Evo, očistili smo. Ljudi, pogledajte ovu boju, bolesnu ovu boju. I režemo u ovaj, kako se zove, termos od kafe. Da, ovaj termos od kafe ima više Pogledajte ovo, ljudi moji. Kako je lep sviđa, zamisli da je hladan. Šta te nije hladan? Za... Koliko, brate, ispadne 150 dinara? 30.000. 2 ova.
2, je li tako? 2 mi je naplatio 30, da. A papaja 12, kad je pokazana na telefonu 12, a kad se nisam prevrnula. 12. Idemo da uživamo. Kao cveklu kad sečete. Dobro jutro svima, 7:00 tačno. Mi idemo ponovo sa vozačem na dan, auto na dan. Nova ekskurzija u pitanju u našoj režiji. Danas imamo 2 vodopada. Pogledajte ovo ljudi, ovo je samo običan ulaz u dvorište i tamo je kuća. Pogledajte onu tamo, brate, isto kuću. Ovo je isto kuća nečija. Gledaj, ulaz, znači bukvalno kao mali hram. Njihova svaka kuća, svako dvorište ima svoj mali hram. Naša sljedeća stanica, vodopad Leke Leke. Your name, please? My name? Yes. First name is Evo, 50.000 rupi košta karta po osobi. Ovdje imate toalet, sve kulturno, sve fino. Okay, thank you. Thank you, bye. Da. Ništa, idemo, evo ga. Kaže, ima neki bar, isto dole možemo, to restoran ima, kako je rekla, 400 stepenika do dole i 300 metara je... Spusk. Da. Dobro, ništa, nećemo. Ljudi, stepenice su baš onako laganica, što se kaže. A? Nema nikoga, da, 8 sati je, 8:21 minut, sjaj. Imate ove ogromne ljuljaške gdje možete se ljuljate, pogled na prašumu, a? Kreću sad oni, a? Jaj, kada smo izmalerisali. Meni je onaj second pool bio, brote, boga mi težak, kako ćeš iskreno. Second pool, kad smo se vraćali, bilo mi je teško, ne moram priznati. Mislim, ljudi, vi možete da stanete uvek, da se malo odmorite, vas niko ne bije, da morate da idete. Generalno je, boga mi, onako, nije lako. Sad neko će ići danas, sutra pa će reći šta priča ovaj. Ja pričam u svoje ime, tako da, eto, tako sam to doživeo u tom momentu. Jedan od onih vodopada koji te ne obore veličinom, već atmosferom. Do njega se stiže laganom šetnjom kroz džunglu preko drvenog mostića i uskih staza i već tada shvatiš da si ušao u neki mirniji i tiši deo Balija. Odjednom se pojavi ispred tebe krivudav i tanak mlaz vode koji pada pravo u mali zeleni bazen okružen gustom vegetacijom. Sve izgleda kao da je nacrtano. Nema buke, nema gužve, samo zvuk vode i priroda svuda oko tebe. Leke Leke je mesto gde ne dolaziš zbog adrenalina i skakanja, već zbog osjećaja. Da zastaneš, udahneš duboko, ohladiš se u vodi i na par minuta zaboraviš gde si i koliko je sati. Baš onako kako Bali i treba da se doživi. Osim nas i ovog dečka i devojke, nikog ovde. Nikoga, sami. Znači, 10 do 9 je ujutru, nema ljudi. Evo ovde, nikoga. Dečko i devojka je on njihov vodič i nas dvoje i to je to. Lepo. Pogledajte mašinu u kojoj se vozimo, ljudi, pogledajte ovo. Pogledajte vi ovaj tapacirung, ovu kožicu, kožuricu, ovu mekanu, lepu. Ako je uopšte koža, nemam pojma.
Ali gledajte vi ove detalje. Gledajte vi ovo, ljudi moji. Wow. Wow, gledaj ključ. Gledaj ključ i gledajte ovo. To je. Svaka čast. Svaka čast. Dobro jutro. Novi dan je pred nama, ljudi. Novi dan, 2 nova vodopada. Vodopad broj 1 zove se Canto Lampo i vodopad broj 2 zove se Tukad Cepung. Tako da idemo, good morning. Idemo, vozač nas već čeka, isti onaj kao od juče. I idemo da provedemo ponovo ceo dan u putu. Canto Lampo nam je bio sljedeća stanica, ali priroda je ovog puta rekla ne. Vodopad je bio zatvoren za posjetu jer noć pre toga pala je obilna kiša i reka je bila potpuno zamućena. Na ulazu su nam rekli da je voda bukvalno boje čokolade. Zato smo ovu lokaciju ostavili za neki sljedeći put i nastavili dalje ka sljedećem vodopadu. Ništa od Canto Lampo, ništa. Ne radi vodopad, zatvoren je zato što je padala neka kiša obilna i boja vode je kao čokolada, bukvalno, tako da nas nisu pustili. Ne, nisu nas pustili, nego je vodopad totalno zatvoren za sve. I ništa, nastavljamo dalje, idemo na sljedeći vodopad, Tukad Cepung. Sad smo stali u prodavnicu da kupimo nešto, pa nastavljamo dalje. Prijatno. Stali smo na pauzu. Ja? Stigli smo na našu sljedeću lokaciju, pogledajte parking, koliko ima ljudi, koliko ima kola u stvari. Znači, već je puno, 10 sati i 3 minuta, ovo je po planu drugi vodopad, prvi je trebao da bude Canto Lampo koji je zatvoren zbog kiše i zbog boje vode kao čokolada. A ovo je drugi po redu i pogledajte već koliko ima automobila koji su došli. Tako da ništa. Idemo da vidimo pa šta nam Bog da. Sljedeći vodopad zove se Tukad Cepung, a ulaz košta 30.000 rupi i ovo nije klasičan vodopad kakav ste navikli da vidite na Baliju. Do njega se dolazi kroz kanjon i pećinu, a tek kada uđeš unutra shvatiš zašto je poseban. Vodopad se nalazi ispod stene, a kada sunčevi zraci uđu kroz otvor odozgo, ceo prostor izgleda nestvarno, kao neka prirodna scena iz filma. Upravo ta igra svetla, vode i kamena čini Tukad Cepung jednim od najfotogeničnijih vodopada na ostrvu. Iskreno, ovo je jedno od onih mesta koje te iznenadi tek kad stigneš. Na slikama izgleda lepo, ali uživo je potpuno druga priča. Dobro, za sad idemo pravo, malo smo se spuštali. Sad ćemo da vidimo kako je dalje. Za sad je lagano, baš easy, nije znoj ni ne pomišlja da izbija za sada. Ovdje skrećemo levo i kreće spuštanje. Pa ćemo da vidimo dokle ćemo. Viš tu ima znak levo i desno, izgleda da imaju neka 2, a? Da, to su rekli da i ovi rekli da ima 2 da se ide. Sad ne mogu da se setim zašto smo rekli koji da idemo prvo. Da, ide se po vodi. Morat ćemo po vodi da idemo, koliko vidim. Evo ga, kad se spustite, znači odavde imate ovaj znak. Znači, levo je onaj vodopad zbog koga smo i došli ovdje, to je... Da. A desno je ovaj manji, naravno idemo prvo da vidimo njega, a onda ćemo da vidimo vodopad zbog koga smo i došli ovdje, naravno. I ide se kroz vodu. Ovdje morate kroz vodu, tako da... Crocs. Živele kroksice, da, što kaže Cici Džan. Ljudi, patike, znaš, kad idete na vodopade, patike, da, možete patike i onda kad dođete lepo, izvodite iz ranca. Upadam duboko.
ovakvog jednog, pa dobro. Izvadite papuče ili kroksice ili nešto, neke sandalice i to je to, polako Cici, daj mi ruku. Čekaj, zbog ovoga smo došli sad. Idemo nazad. Vidi, Ovdje može se okupati. Kao bazenče. na slici mi izgledalo drugačije, i iz daleka mi izgledalo drugačije kad smo išli kao ovome. Ništa, idemo nazad tamo na one glave. Daj bre, nemoj me zezati. Pored ovakvih smo prošli koliko, kad smo išli do Sekumpula ili ovih. Kažu treba vidjeti oba, to su u komentarima. Ja ne Ili mogu, ovih nisam ja drugih. njega Ništa, pisala. idemo znači tamo, Pravo, levo Kukad, idi, Cepung. nemojte skretati desno. zbog koga smo i došli ovde ljudi. Pa desno nema potrebe. Da, kad dođete, kad se spustite niz one stepenice, nemojte skretati u desno. Mislim, možete, ajde, ali Nema potrebe. posle onoga šta smo mi sve vidjeli, nema potrebe, stvarno, da. A nije, da, ja sam bez kanapa. Pa da, možda može i okolo. Da, imate ovaj kanap. Ljudi, ako idete polako, evo ja idem skroz polako, mic po mic. Znači, voda mi je došla skoro do šorca, malo čak iznad kolena, ali dobro, ništa strašno. Pa nije, da, nije. Tako da, a imate, evo ga, imate i kanap da vam pomogne. Znači, ukoliko vam je toliko strašno, držite se za kanap i lagano se penjete. Evo ga, gotovo. I idemo dalje da vidimo vodopad. Ajmo. Ok, ljudi, idemo dalje. Imamo ovdje jedan mali prolaz ovako koji moramo da prođemo. Koji uopšte nije težak. Samo izgleda tako. I penjemo se gore. Ovdje je jako kišovito. Ljudi, ja ne znam da li možda čujete, znaš kakav se zvuk čuje. Znači, toliko šušti. Ja ne znam koliko možda me čujete. Okej. Wow, bravo. Ljudi, vraćamo se nazad i ne znam, sad ću možda popiti malo kaficu tamo negdje ili nešto, a? Ja sam pročitala da su zmiju videli ovde. Ovde? Da. Pre koliko, u komentarima i da nisu zalazili onako duboko kao mi. Može biti, spusti se zmija od ozgo, tako da treba Pa voditi to je, da. Treba voditi računa. Dobro, svakako treba biti oprezan gde god idete, ipak smo u prirodi, u šumi, ovo je, da, njihova. Kad su rekli kobre su viđali, nije niko imao problem, ali su viđali, kaže, spuste se ono duboko dole, oni se spuste od oko. Jasno. Pa ovo je njihovo prirodno stanište, tako da mi smo kod njih na njihovoj teritoriji, tako da svakako treba biti oprezan. Ništa, vodite računa i to je to, uživajte u ovim prirodnim lepotama Balija, ljudi. Evo ljudi, uzeli smo durijan. Sećate se durijana? Koji smo... Viš kako otvara? Polako, ona ga zaseče i onda ga vuče, da. Wow, što dobro. Pogledajte i ovo. Evo, kažu da je... A da vidite miris kakav je smrad, ne mogu opisati. Ne traje?
No, No, later. just take away. Yes, take away. Take away, yeah. And that's all, yeah? Imaš unutra još. Tu A. I tamo ima, 3 ona komada ispod još je velika. Okay. Aha. Good. Yes. Ljudi, da, malo Malo smrduca, ima, ne? ima neki da miris, ali je, And ali... durian, this one, Aha. king fruit, durian cane is the best. A. Vidiš, imaš ta 1, 2 ovde i čini mi se ovde da ima. Evo ga još. Što bode ovo. Pa vidi da, kako je. kako ne. 4 taj Znači ima, ima imaš da prostiš da 1, se 2, ono... 3 i ovde 4. Malo je, da, malo je miris onako. Malo više, ali... Nije malo više, kako za koga, meni nije. Ali je ukus oleština. Ta boleština se ispovraćaš, to da sigurno. Ja sam Nije ga odmah tačno, nije probala tačno, u nije Vijetnamu, mislila sam da ću dušu da ispovratim. Nije tačno, nemojte slušati Tanju. Ako budete ovde, Ako budete, probajte ovako, ovo lično tražite. ne, ako uopšte budete ovo, probajte durian. Evo, probajte sami da neste odmah. kutiju. Meni je top. Cena, rekli smo, 90.000 rupi. Da, te trem para. Ništa ljudi, stigli smo na našu sledeću lokaciju i idemo na vodopad Nung Nung. 45.000 rupi košta. Ne znam da li je to i parking, da li je on rekao 45 parking, nisam sigurna. Uglavnom moram posle pogledati jer on je rekao 45, ne verujem da je 22,5 po osobi ulaz, mislim, razumeš? Onda je verovatno Sigurno 20.000 po 25 osobi, da. parking. Je ulaz i 5.000 košta parking. Nema druge logike. Ali parking su rekli da je sve uključeno. Kad sam pitala ona za popust, ona je rekla najbolje cene dajemo, sve je uključeno, tipa sve takse, ne znam, svi parkinzi, sve je uključeno, a mi smo sad platili parking. Kapiraš? Da. Mislim, to 5.000, to je ništa, nego hoću kažem, ne shvatam. Sigurno 20 ulaz po osobi, znaš. Da. Pa evo 40 piše ovdje. Pa to je to, znači 5 je parking. Da, 5 smo platili parking, da. 5 je onda parking. Dobro. Uglavnom, krećemo spuštanje ka vodopadu Nung Nung. Kažu da je teško. Kažu da je teško, Tako su da. bar rekli, ne znam da li ti što su Ajde, rekli, sad da li su ćemo da bili vidimo. na Sekumpulu. Da. Ovo smo Razumeš. čitali u komentarima, ali sad otko znamo da li su ti ljudi bili, što kaže Cici Džan, na Pa nama je Sekumpulu. Sekumpul najteži. A nama je Sekumpul bio najteži, da. Sad ćemo da vidimo, uglavnom, evo ga, odavde sve kreće. Ajmo. I stigli smo do samog kraja. A ako ste ostali sa nama do sada, vreme je da vam pokažemo vodopad koji je na nas ostavio najveći utisak tokom celog putovanja. Ovo je Nung Nung, moćan, sirov i potpuno drugačiji od svega što smo do sada videli. Već pri samom prilazu čuje se huk vode, a kada se konačno spustite dole, shvatite zašto se ovaj vodopad pamti. Ogroman pad vode, energija prirode i osjećaj da stojite ispred nečeg što je jače od svega. To je Nung Nung. Od svih vodopada koje smo obišli na Baliju, upravo je ovaj ostavio najdublji trag. Ali ovaj putić do samog vodopada je, ljudi, stvarno prelep. Vidite ovo. To je mokro. Šta je to? Toalet? Pece na sve. Wow. Stvari, ovo nije rekao, samo se presvučeš. Pogledajte ovo, svaka čast što su napravili. Su napravili na sred. Da, imate toalet, možete se presvučiti, možete vidjeti. A sigurno se presvučeš, ali se to okupaju možda. Pa dobro, šta god. Ali u sred ovoga imate drveni objekat ovakav, to je toalet. O, ljudi, izgleda smo stigli. Evo ga, wow. Ujeb. Kakva sila, brate min. Ništa, ljudi, idemo preko mostića ovog ovde. Wow.
Koliko ovo dobro izgleda sve. Znači, spuštamo se dole i idemo pravo do vodopada. Cici Džan je već tamo, ona je već stigla. A ja sam morao malo da se spakujem zato što sam imao veliku kameru, veliki fotoaparat. Sam teo da ga sačuvam, da mi ova voda njega ne isprska. Da ne crkne bez veze ovde. I evo ga. Ljudi, koja je ovo moć? Znači, on tako jako udara dole u vodu i ponovo samo ovaj dečko i devojka i nas dvoje. Mada dolaze ljudi, evo ih još. Dolaze. Prelepo, stvarno. Boga mi je, Nung, možda čak i najlepši od svih. Ne znam, teško je reći. Ali ova ima neku moć. Ništa, predah i krećemo gore. Prelep. Mnogo mi je, ja ne znam, ovo je prelep. Ovaj. Ja sam oduševljena sa onom. Od svih ko smo vidjeli. Ovaj ti najlepši, jel? Ne. Stvarno? Ako vam je ovo bilo zanimljivo, znate već. Like, subscribe i pišite u komentarima šta vam se najviše dopalo. A mi se vrlo brzo vidimo u sljedećem videu sa Bali. Ćao!